Bilo je prilično napeto. Miljana Kulić sedela u hodniku hotela u tom trenutku. U nedeljni vođi njen bivši Nenad Macanović Bebica odmah je dotrčao kako bi motrio na nju. Dok je ona sedela u hodniku, Bebica je čekao u sobi kako bi pratio kada će napustiti njegovu oazu mira. Miljana i Bebica su za vreme porodičnog sastanka raspravljali, a on je optužio da je najavljivala osobu reality elita, što je nju iznerviralo, te je ona okrenula da ga proganja kako samo ona to zna. Miljana je sve vreme sedela u hodniku, pa su mnogi pomislili da želi da Bebicu da dovede do pucanja kako bi napustio reality i tako se zadužio za 50.000 evra.